Milan Dedinac, javna ptica, odlomak. Ti ptico, kako oh gine, ja videh zrak, sinu. O sad mi priđeš iza moga sna, ja vidim nad nogom svojom zauvek mrtvu senku dva cveta. Hvala, ja gazim za njom. Zašto? Zašto da mi smeta? Jeste ruke mi u tami pletu. Čujem da je od groba, kraj tuđeg stada niklog. Ah, nekad rekli smo, jedared, s Bogom. Sa njom ja sam, za tri se obe ptica, izmučio se da hodam, rane žive, uzdrhtale na plotu, pred crnim vatrama da sklanjam, pred gladnim zevom duga, usijan krak i garavovih krvopada neće me stići. Sa njom nikad ona. Ona. Sa svirepim skitnjama i zrakom vijora i peska koji guši, ivicom tog ledenika mesa mog besciljnog videćeš, ja ću čekati u solanama naselih praznina i u zracima što se za mračnih rođenja lišaja slivaju i uležu duboko do dna bunar sunca. Govoriš mi, a za mene je noć, moliš me, već sam u njivi za travom, sa stablom, sutra ću poći. Ne moli, srce se steže u crnoj ovoj tišini u ovoj sobi, ne moli, i smejaću te opet. Svetlu uzeću pticu, da je čuvam, da ćuti pticu. Pticu golu, pticu da legne, legne i da pije, peva, pa to joj srce bije. Ostavljam rasklopljen prozor, noću da si mi bliže, daleka, kad nismo zajedno večernja ptica cvili. Hajdmo. Na pogrebu zelenog konca u ovoj porti užasa, pred kojom se stresu uvek dva vetra prolazna, ja vučem travu belu, belu, vukao sam kaplje iz neba. Dokle? Tako, usamljen iz dana u bol dugo, pusto, izgubljen, već nezačuđen dodiru ruku ovih mojih babskih sprženih, niti njihovom poslu, suviše brzo nisam ih više motrio. Gledam čitavu noć u mučnu igru tuđinske dece na pesku, do mora. Tako sam proveo noći od jednog smeha do duge. Nikud se maći, nikud izaći, čekati, niko da lupi u tvoja vrata, kuća prokleta. Ni šljunka na stazi pod suton, ni vetar da dirne list, u ponor bi se srušila. Tako se budim. O svake noći iščupam sedu dlaku i ne znam kako. Bol, mrtav bol čeka me iza zida. Mrtav, bez svežeg cveća, nebeskog vida. Ah, ptica, ptica, nehte sa grane da odleti nikada meni. Neće, a ja, ah, ja sam stao, pa ja sam stao, stao, stao. Neće, neće meni. Do plavih nebesa stići, doći neće, po gradu samac mrtav kad se krećem. Vidim, ali meni poleteti neće, nikad. Granu, svetlu granu, zanjihati neće. Ptica, ti nisi podigla glas, sagnem se da te slušam. Ta ptica dodirnuće sve redom, evo je, ide, hoda. Ja čujem pesmu, ona je kao jesen, dolazi preko njiva, plamti cveće, lišće ovo ne može da se ugasi, bukti, stalno ga pale, plamsa pod noć, vije se, pišti, slušam ga, savija se u noć. I do nas ona će doći, to ona, ona ide, oh, tiše od bilja, gazi s grane na granu, previja se nad bregom i leće, gle, vetar sa grudi njenih u lice mi sleće leden. Ja čekam dodir krila. Uđem u sobu, na stolu osetim da ti je ruka bila tvoja. Iz razderane kotline, iz rane, gde sam za sobom sjezom gore sušio, vode ispio, među zlim izvorima, među rukama drugara uzburkanih od sunca, zgasnulih i vlažnih, groznih drugara, među stablima u vitlu, među stenjem izlokanim, s morem olujnih pluća, vodo, vodo, ah, vodo, kada sam te u praćke tvoje proklinjao, iz travuljina sna ovog,
kisele trave naslagane dunom, koja se seli na vetru zamornom, ležeći mokro do sam ih udisao, ja sam čekao samo, ja uvek velike dlanove krvi, koje su svuda, svuda, samo se penju, u tavane se dišu. Kud se okrenem, sa dužica, sa brazda iz lica, iz ove glave moje, moje, i tamo rastu za mnom, penju se, penju, penju, bez mene. Bio je to zamah vatre po šumi ovog disanja, zamah slepih sprudova, žeđ živog peska ovog izdajničkog, što je poseo sve staze sazvežđa i buđenja mog. Hoćeš li stalno biti, hoćeš li uporno vesti na pragu ovome snu? Ah, gledaj, pazi, pazi, rastavi se kiša od zemlje, odiže se u nebo. Ja idem, idem po toplom zvezdom, idem na nove snove. U dubini me čeka 7 prozirnih postelja. Idem po toplom zvezdom, idem na nove snove. U dubini me čeka 7 prozirnih postelja. Za svaki oh opet korak, 1 anđeli plaču. Za svaki pogled gase se meni vode, mrtav 20 noći, jutro. Verujem ostaće, ostaće najzad, a ona nekuda ode. A kad se izvije noćas slepić iz ševara, biće zbog tebe. Staće, pevaće zlato, zlato što ga ne ponesoh na ruci, zlato u suncu, zlato večernjeg sunca. Reže u pesku živo, zlato kraj vode. Zatopa talas, za krečno nebo, za zastrašene staze da usnim neću. Ja pod maticom čekam tvoje dozive noći, tvoje smejanje suncu. Ah, ko da ga nosi vrelo, sunce što nam je ispeklo oči, što pije, što muči, od koga pište šume, sunce što ruši šume. Neće, neće to biti više nesavladani meseci buđenja mojih, ni utrnulih vena, meseci prenapeti, meseci mladi, kovni, ni žita duboko usečena u stravi, u pustoši moljenih, mamnih, iskanih pomračenja, ni jata zvezda. I još, i odisa spazih, nikad, nikad, valjda jedini put, nikad. Tavane penju, šire se, šire, mame, sad ih u snu, u mlazu crnih zrakova nad licem svojim nađem. Ni zvezde, ali ni mora, u vodama mrtvim što su se razlile zemljom, sve do mladice koju su presekle, zora daleko i noć. Do mladice nad jarkom odvio se jedini list, treperi. Zalastrim tu sinju pticu, koju ne videh grdnu izraslu, čuo sam je gde peva, slete na reku, ugledah je, uhvatila se za granu, zora se ljulja. I smeh, kakav smeh, bez bilja, bez mekog srca, bez uzdaha, bez kuće, dugo vruće su mi ruke, po detelini koračam.